na kondycji. Zapetkorak na kondycji. Slušaj, imam ja od mog prijatelja čerku, jednu, koja savršeno radi sve. Sve tehnične stvari, mislim, da se iznenadi. Žensko je, a ume da radi, razvaljuje. Žena da radi na gradilištu. Joj, nemoj mi odmah, pa ne, da. Pa ne, pitam te, misliš žena. Ja, čekaj. Aj, samo to da probamo, šta ti, ne gubiš vrlo. Ne gubiš ništa. Ha? Ne može, ne, čekaj, nemoj me bežiš, nemoj me bežiš. Evo, evo ga zvoni, čekaj. Alo. Alo, Jeco, Miće. Ja, Miće. Gdje si, Jeco? Čekamo da ti svi skutimo pa da počne proba, znaš. Aha, slušaj. Imam neku ideju u vezi tebe pa bih htjela da te vidim. Jel mogu da dođem da te vidim tu? To je proba, nije problem. Naravno, možeš. Dolazim s jednim drugarom. Ajde, čekam. Vaš, ajde. Ajde, čao. Ćao. Mića je uspeo da ubedi Žarka da odu do pozorišta, gde je u toku proba Mićine prijateljice, koju vidi kao adekvatnu zamenu za njega u serijalu Kuća od srca 2. A stvarno devojka ume da radi, brate, razumeš? Što praviš te face, šta sad? Bato, si lud, znaš kad dođe, pa daj ovo, daj, vidi blato, vidi ovo, vidi ono. Kad si normalno. Pa jesi me dovodio, si mi, brate, tamo one hipike, sad kao ajde s ženu, mislim. Ja ne želim da ti misliš da smo mi nešto ovde počeli. Otkud sad to? Rekao si da je simpatičan. Da. Da ume da radi muški posao. Da, ne moram sad da govorim da, svaki put je nešto greš. Da, neće biti problem da sedi na gradilištu s nama u blatu, u prašini, sa majstorima. I da podilazi i da ima strpljenja, to si sve rekao. Pa da, majstor. Da je jaka, da je stabilna, da ima snage. Pa nije baš jaka. Pa ne, rekao si da je jaka. Ona je sitna, ali je jaka. Ti si u krevetu, jedna osoba, a potpuno si druga kada si... Mili, gde se poleđeš? Dobro. Jesi rekao sve to? Jesam. Hvala Bogu da ti jednom obećaš nešto u životu. Ja nisam čuo da sam rekao obećao. Ne, rekao si. Rekao si. Mislim da si opasan. Gluposti, hodaš ulicom i padne ti cigla na glavu. Da, ali ne u mom stanu. A što to znači? Da više nećeš da izlaziš napad? Možda i neću. Po šumica, a šta? Tu je predstava. Da. A ja, muko moja. Što muka? A joj. Zašto se ne osjećaš dobro? Umorna sam. Pa i ja, šta smo sve radili? E, stvarno. Dobro, samo reci, šta je sad? Je sad i proba u toku ili šta? Da, pa verovatno, ja mislim da je proba. Pa kako ćemo dođemo tamo sad, ljudi? Pošto to je proba, nije? Ha? To je proba. Čekaj, dogovorili ste se. A ti valjda znaš. Dogovorili ste se? Da. Da slobodno dođeš. Pa si bio tu kad smo se čuli? Ovo je malo neprijatno, ajde. Tebi neprijatno. Malo mi je neprijatno, ajde. Ajde, neću da ulazim kod ljudi na predstavu, ne znam ja šta je to. Znaš šta je pozorišna predstava, nemoj prekidamo ljudi, ovo si ljudi. Roba nije predstava, nego su... Ja, brate, hajde se jednom tamo. I reditelj je tu, brate, si možda. Sedi, čuti. To mi je skrubava kočko od jabuka sa prelivom od marmelade. Ljudi nisu laki. Znam. Hele, malo. Šta si sad bilo? Ja. Ode, vidi kakav je nežna primrašava, prema glumica, bre. Ne želim više da te vidim. Pa ne može, on izdrži gradilište, bre. Pa ne može, ozbiljno ti kaže izdrži gradilište, nemoj da se... Izvini. Ajde, otim sam u tebi. Ja, kao vidiš? Ne može, žena, vidi kako je nežna, ona je glumica. Ne može da izdrži... Ne može da izdrži... Otiš! Ti se smijete ovo pozorište, prekiramo ljudima pravo ove. I drugo, nežna je previše, Mićo, ne može je previše. Ne može ona da izdrži ovo. Ma ne može da izdrži ovo. Ej, alo, ajde izađite. Zimojte, evo. Stvarno više. Ajde izađite. Čekam te ispred. Ispred ćemo da budem. Sam ja kriv, bre, to. Ti sam dao na pozorišnu predstavu. Komentariš što mi je malo usaknut, malo pogledaš da viš kakve. Generalno, probu si. Šta si odmah na prvu ne valja. Stani, šta da stanem? Zočekaj da izađe. Pa ne mogu nežna devojka, ne mogu suviše nežna da bi mogla da izdrži ceo tempo. Pa ne može, vidiš kakva je krhka, ona je lepa i dobro glumi i sve je super. Pa ne možeš, samo si vidjela sceni. Pa ne mogu da radi, pa nežna je suviše, ne može da izdrži taj tempo, šta ti je?
Ne možeš sigurno. Šta da kako? Da probaš da vidiš. Šta da je probam? Šta da? Da probaš da vidiš da može da radi. Šta da radi? Šta da radi? Da kreće da da. Šta da? Hajde da nađemo neki posao. Aj ti nađi. Čekaj, misliš da je damo nešto da radi od poslova, muških poslova? Da, evo to što je na gradilištu nešto. Da. Da, i ako to bude objavila da bude to. Ne, onda je tebi dokazano da može, mislim, pošto ti zaključuješ na osnovu. A gde, nema šanse, bre, ma neću, idem ja kući, bre. Pa neću, idem. Da, evo, o čemu se radi, bre? O čemu se radi? Što prekidate probu? Imamo generalnu probu i prekidate probu. Ko ste vi? Što mi mašeš ti? Mi se znamo ti i ja. Nisam ti mahao, ne. Ne, u kome si mahao? Mi smo iz kuće srca. Pa Jelena Čala je moj drug, pa nešto ćemo da je. Znate vi da imamo generalnu probu, jeste vidjeli? Znate koju predstavu radimo? Nisam znao da je generalna, izvini. Radimo predstavu Zapali me. I evo sad molim da zapalite obojica. Ajde, ajde, čao. Ja ti kažem da imam kuće, brate, pa nema premijer. E, stanite, šalim se, sad ću da je zovem. Zovi Jelena. Jelena! Aj, kad se ti igra s glumcima, viš ti? Pa ne, ovo mora da glumi, vrote. Sve ti. A vidit ćeš, Jelena je... Čika Mićo! I kako je možda? Čekaj. Gde ste vi? Čika Mićo! Prestani više s tim Čika Mićo i gde ste. Dobro, kako si? Evo, dobro. Ćao. Ćao. Žarko to je. Ćao. Žarko, drago mi je. Jelena, drago mi je. Ti si gledala ono što sam ja radio Kuće od srca? Jesam, jesam. To sam radio sa gospodinom. Žarko. Vidim, imamo problem. Ja ne mogu da radim i ja sam predložio njemu tebe da zameniš mene na gradilištu. Može, pa može. E sad, nam da može, nego on ne zna da može. A ti možeš da radiš, a ja ne mogu da radim. Ne, nisam ja to rekao. Niti to on baš lepo ispričao. Nije da ti ne može. Pa ne, ja sam rekao da je nežna, znaš, da je to naporan posao. Hvala. I da ima lepe oči, i da je dobra glumica, to sam sve rekao. Ja sam mu predložio da napravimo jedan casting. Dobro. Nije to onaj casting ko što ti je. Dobro, Miću, koja je razlika, casting ko casting, posao ko posao, glumica. Nije baš. Može, pa što da ne? Pa što, šta je, Žarko? Ne, pa meni super to. Sutra, kad? Kad, samo mi je to važno. Pa recimo u 9. Uveče. Uveče, ujutro, kakav uveče? Ne, Miću, 9 ujutro, gde da ostavimo, da se digne. Ne, znaš šta, joj, koliko nisam bila na gradilištu, čoveš. Ajde, ajde, gde je to? To ti je... Krnjača, to je... Kaže Krnjača. Šalite mi samo. Ne, 6 km od Trga Republike, to je tu. Pa kakvi 6? Pa dobro... Pa 6 meri, pa... Dobro, ajde ovako, ajde vi onda pošaljite ko je to Krnjača, onda oko 9:30 nekog po mene. Jel imaš nekog? Imam. Pa da, on dolazi, doći auto da... 95. Kakav 95? Pa na svaki 5 minuta strgujemo 95. Dobro, Mićajni, nemojte da se šalim. On je double 95. Zglobni. Bus plus, ako imaš i... Organizujte nešto, ne da se brineš, samo ti da se budeš stremno u 10 godina. Ajde, zovem te, pa da idemo znači na gada. Znači ajde da se vidimo svi zajedno. Znači za mnogo mi je drago da smo se upoznali. I jako si simpatičan. Hvala. Baš. Hvala puno. Ajde, vidimo se. Ajde, čujemo se, vidimo se sutra u 10. Ćao, evo me. Dobro jutro, ovo iznad nas je nebo. Sledećeg dana, Mića i Žarko su organizovali test za Jelenu, koji se sastoji iz više građevinskih poslova. Ako sve poslove odradi kako treba, postoji šansa da Mićino mesto u serijalu Kuća od srca zauzme Jelena. Aj, baš da vidim. Joj, šta da vidiš? Aj. Nije, što mora da bude čudo? Ajde. Aj, pa da vidimo da li to vredi ili ne vredi. Čika Mićo. Gde si je co? Si stigla, vidi kako se obukla. Dobar dan, dobar dan. Vidi kako se obukla, kako stoje na filmove. To je samo šminka, Čika Mićo. Kaka šminka. Ćao, dobrodošla. Ćao. Vidi. Jesi spremna, jeca? Spremna. Zadatak prvi? Da ukucao šeksere, to znam da znaš, da razvaljuješ, ali evo... To. Ajde da pokažeš Žarku kako ti to... Bravo. Hvala. Ajde, nijedno se nije skrivio. Dobro, ajde. Šta dobro, ne? Da tako kažemo da je ovaj zadatak dobro urađen, možemo dalje. Drugi zadatak, Jeco, da pokažeš mom drugu Žarku kako ti umeš da sečeš.
Evo ti daska testera. Ajde. Šta ćeš da vidiš? Ručnom. Pa ručnom, naravno. Pa ko, kojom testerom? Ajde, ajde. Razvalila. Ajde, reci. Ne verujem, hoćemo još jednu. Ajde. Ajde, ti, pa ti nemaš šanse da odlaziš za ovako vreme, kratko. Ligo, može? Ne. Ajde, nam ti upolim. Jesi se umorila? Ne, nisam. Možda izdržiš? Da, mogu. Okej. Okay. A reci mi, ovo garantovno ne veruješ da možda izdržiš. Dobro, to ćemo kad navestim po ligu, važi? Ne. Ajde nam ti upolim. Koliko je teška ova macova? Da, macova ima, pa jedno 15 kilo, ja mislim, tako. Znači, za njenu konstituciju je to preteško, ali ona može i to dobiti, jel? I to može. Ajde. Drži ti fige, čak i ja. Da, ja, malo si pokrenula si, jel? Pa, simpatična. Ajde, sutra, da nemaš cijeli. To štedi snagu, štedi snagu. Ti bi ga isimo ko konj, onda bi se umorio i... Ne bi, ne bi. Ma, ne bi, ne bi. Držim ti figi, jel? Možete mi ćeo. Samo ti uri, djel. Šta sam ti rekao? Šta sam ti rekao? Nemoj ti da ti ne, jel? Može, može, udri. To! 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 Ne možete da mi ćeo. Udri je dovoljno, bravo, bre! Bravo, neće ni da ocenjuje, bre, ovo, bre, neće ti mi. I šta je sad bilo? Aj sad, šta je bilo? Je li slaba konstitucija? Je li slaba konstitucija? Je li šta? Evo ti poklon. Evo, trajno vas ispuno. Ja, čekaj, izvinim. E, hoće da mu se potpiši. E, brate. Hoće da se potpiši. Ovo nema što vidiš kakva, devojka. Pa čekaj, bre, brate, pa ona je ne, neverovatno nešto. Evo, evo. Ti meni pričaš. Ajde, svojete za potpiru. Joj, Jelena je uspjela da pobedi Žarkovu nevericu i uspješno reši sve zadatke koji su bili pred njom. Mića je s velikim olakšanjem dočekao kraj Jeleninog testa, jer je obezbedio svoju zamenu i ovoga puta neće ostaviti Žarka na cedilu. Ostalo je još da Jelenu proglasimo vitezom kuće od srca i krenemo s njom u nove radne pobede. Kuća od srca!